Znači, a tu postoji jedan američki fenomen, to je kemp. Kemp je, znači, u to vreme bio isto zanimljiv. Kemp je, to je prenaglašeni kič. To je, znači, kemp koji se već sprda sa kičom. Znači, on već ima svojih kvaliteta. To ne može bilo ko da radi. To je vrlo, vrlo lucidna jedna stvar koja barata sa kičom, znači sa šundom, ali ga toliko prenaglasi, toliko mu se ismeje u brk i na taj način ga, u stvari, potpuno dekonstruiše. I mada toga kod nas nema, to su samo onako probrani i vrlo, vrlo lucidni i ozbiljni umetnici koji su normalni ljudi, koji su potekli sa zapada i shvatili u kakvom svetu žive, na taj način se borili. Znači, kempom, znači potpunom ironijom u stvari. Znači, to je jedna vrhovna ironija i koja ume da bude veoma, veoma, veoma korisna. Znači, najgori oblik pop kulture je svakako krajnji primitivizam, što se na srpskom jeziku zove prostakluk. I te kako smo utopljeni u to. Naravno, ne sad mi ovde, ali uopšte gde živimo i moramo se naravno boriti protiv toga. Znači, kad kažem prostakluk, to ima malo turski prizvuk, muštuluk, kuluk. To je u suštini prostaštvo, ali nekako kad kažeš prostakluk, baš ima onako... I zaista je to prostakluk. Prostaštvo je već nekako malo lakše. Prosto ja želim da to onako baš iskritikujem. I vidimo i u kulturi, to moram da pomenem, novi, jel da, ministar kulture, nedavno sam slušao na nekoj emisiji na Radio Beogradu 1 i on je došao i tako rekao kao, eto, ja sam novi ministar kulture Srbije, mi sad moramo srpske vrednosti, srpsku istoriju, srpsku kulturu i tako dalje i tako dalje i eto kao, u smislu priča o našim korenima i sad će on da kaže o našim korenima i sad ja čekam koje će on korene naše da kaže, pretpostavljajući da će on sada se dotakne pravoslavlja. Međutim, on u jednom trenutku izgovara, jel da naši koreni, mi možemo se vratiti našim korenima, naši koreni su slovenski korenovi. Znači, to se ovako zvuči, ali to je potpuni promašaj. Znači, slovenski korenovi, to je povratak u čist paganizam. Samo što nije rekao, eto sad ćemo, eto ne znam, nadi da napravimo i novi hram Bogu Perunu. Jer to je otprilike tako zvučalo. I onda je odmah ubrzo rekao nešto da, a onda ćemo tako nešto isto tako i u Srbiji i u Vojvodini. Znači, odmah ga je raspolutio. Mrtav vladan je čovjek rekao i u Srbiji i u Vojvodini. Nije bitno šta je rekao, to mi je zaparalo uši. Znači, to postoji u nekom fajlu njima. Postoji. Pa se izgovorio. I naravno to prostaštvo, tu vrstu kulture možemo lokalno nazvati pink kulturom. Baš onako ružičasto, to u stvari onako jeftina jedna bojica. Mada ja ružičastu volim u slikarstvu, naravno. Ali u tom nekom smislu, kao te ružičaste neke revolucije, to ima jedan neverovatno ciničan prizvuk, a u ovom smislu jedan vrlo jeftin prizvuk. I znači pink kultura po istoimenoj toj beogradskoj televizijskoj kući koja predano gaji tu vrstu socijalne fenomenologije koja se dešava na toj televiziji, koja je veoma bogata, veoma gledana, i to naravno sve govori, šta je ovome narodu potrebno, čime da se hrani. Prljavim vešom. Postoji u psihopatologiji, u psihijatriji, postoji isto kao vojerizam, kao i oni što vole da se skidaju pa da pokazuju za neki ćoškova sve genitalije, tako postoji to kopanje po prljavom vešu. Vole ljudi da vide prljav veš suprotnog pola. E, to je otprilike to što se dešava u tim reality showovima, po tim farmama i ostalim odvratnostima i glupostima, što je i tekako na neki način ipak sankcionisano u nekim ozbiljnim državama, kao što recimo Hrvatska, moram da kažem. Ipak oni vode računa i mogu slobodno reći su Srbi prostaci, jer dajemo im materijala. Naravno, u njihovoj kulturi to je zasebna priča, o tome ćemo nekim drugi put. Nisam ni tu neki veliki entuzijasta, ali ima toga dosta kod nas, ima prljavštine, ima nemara, ima nereda, đubreta, svega ima. Nekako smo pali u jednu depresiju kao narod, generalno. Svi su nas izigrali i mi smo pali u depresiju, uopšte nas više ništa ne zanima. Kad putujem kroz Šumadiju, to je jad i beda, to je đubre na sve strane. To su gomile nekih nepotrebnih stvari, to su sela sa gomilom nekog džanka, što bi rekli Englezi, nekog smeća, nekih nepotrebnih stvari, a to je isto bolest. Znači, ona se pojavila na zapadu, zove se hoarding, horderi.
Hoard, to hoard znači skupljati nešto u gomilu. Znači, to su oni ljudi koji mučenici tako lutaju po gradu po ceo dan, skupljaju đubre i onda unose u svoj stan. I onda natrpavaju dvosobne, trosobne stanove od poda do plafona smećem, tako da na kraju moraju vatrogasci dolaze. To je, znači, to je poznato u psihijatriji kao jedno od obolenja. I to je zapravo sada vrlo prisutno u tim tako nekim seoskim gazdinstvima, ta jedna potpuna izgubljenost. Nemamo više osjećaja da to je naša država. Znači, sve je rasprodato. Samo nam ispiraju mozak kako će biti bolje, a u stvari rasprodaju i ne daju nam osjećaj da je to naše. I onda čovjek diže ruke. I onda đubre na sve strane. Uopšte nema potrebu da očisti i da pospremi. To je strašno. U stvari, to je jedna ozbiljna duboka depresija koja vlada i ona pokazuje tu u stvari popularnu kulturu. Pop kultura, narodna kultura. Totalna nekultura. Jad. Znači, kroz taj svet interneta i reality show, znači ceo život se danas pretvara na veliki pseudo reality show, lažni. Odnosno jedno događaj, predstavu lažne izmišljene stvarnosti. Znači mi mislimo to je nešto realno, kao ja što je zanimljivo, znači ne glume, nego to je stvarno realno. A u stvari oni su potpuno u svom nekom fiktivnom svetu i znači to je izmišljena, lažna stvar, jedna mega fiktivna svakodnevnica. Svakodnevica koja je potpuno fiktivna, nadfiktivna, znači nadrealna, nadrealno nerealna svakodnevica. A mislimo da nešto doživljavamo kroz to. A volim da kažem da je pravi reality show zapravo. Ono što je stvarno kontakt sa životom, da ti stvarno doživljavaš život. Ne samo kao pojavu, kao fenomen, kao energiju, nego kao ličnost. To je sveta božanstvena liturgija. To je pravi reality show. To je zaista ono realno, ono stabilno, ono realno, ono životno, gdje ti osjećaš u stvari da živiš, da život pulsira u tebi i da život kao ličnost, a to je on, ja sam put, život, istina i život. Sin Boži koji to rekao u Evanđelju. Znači, ličnost ima svoj, život ima svoju ličnost. I to je sveta božanstvena liturgija, a ne one skarednosti koje nam pruža ta pink kultura. Ili kako je to veoma pametni Jean Baudrillard imenovao u svom velikom opusu gdje je kritikovao. On je bio veliki, jel da, teoretičar, kritički teoretičar zapadne kulture, Francuz, izuzetno pametan, obrazovan, duhovan čovjek na neki način, ali ipak ponesen tim zapadom, dobro je video, kao lekar koji da perfektnu dijagnozu, ali ne zna da da terapiju. Tako da to je na pola puta. Savršeno dijagnostikuje, ali ne zna kako da leči. Tako da su većina tih mislioca zapadnih jako dobro skeniraju, jako dobro primete, sve vide šta je, ali izgubili su, ne znaju kako da pomognu. I onda se vrta u krug. I onda čak dolaze od toga da personifikuju zlo. I da kaže mi više, kako se to kaže u filozofiji, ja mislim nešto. Da mi više ne mislimo zlo, nego da je zlo počelo nas da misli. I tu se potpuno slažem sa njim, ali to je nikakva mistika, to je satana. On nas sada igra se sa nama, on nas misli, on nas rukovodi jer smo potpuno odstupili od života, puta istine. I on, znači on je ovaj život imenovao simulacijom realnog života, simulakrumom, to je njegova ta reč poznata, on je stvarno postao, jer sve je simulakrum, sve je i reklame, sve je simulirano, ništa više nije realno i toga se strašno moramo čuvati i bojati da tako ne završimo ovaj život. Da ne progledamo, barem u jednom trenutku, a to je pokajanje, preumljenje, metanoja, ja to volim da zovem probuđenje. Moramo se probuditi kad tad, ne živiti više u simulaciji, živiti u realnom vremenu, u realnom prostoru i u realnom putu ka eskatonu, ka posljednjim vremenima, ka rešavanju sudbine ovog univerzuma, ne samo naše planete.